Pisma koja nikada nije poslala. Može li žena da izgradi ceo svoj život na laži izrečenoj iz ljubavi i ipak zasluži da bude voljena za uzvrat? Arhivistkinja je stigla u Beč u jesen 1961. godine, 2 nedelje nakon što je u Berlinu podignut zid i 3 dana pre nego što je pronašla prvo pismo. Došla je u Austrijski državni arhiv sa 6-mesečnom stipendijom, zadužena da katalogizuje zbirku nepotražene lične prepiske, oduzete od jevrejskih porodica tokom rata, pisma koja nigde nisu stigla i koja niko nije video skoro 2 decenije. Bila je precizna, tiha i promišljena u svemu što je radila, i više je volela društvo papira nego ljudi. To nije bila stidljivost. To je bio oklop. Odrasla je u malom gradu u Bohemiji, kao ćerka časovničara, i rano je naučila da osjećanja, kao i časovnici, bolje funkcionišu kada niko ne dira mehanizam. Istoričar je stigao u isti arhiv u utorak ujutru, mirišući na duvan i noseći aktovku zatvorenu kožnim kaišem jer je brava bila pokvarena i nije se potrudio da je popravi. Bio je Austrijanac po rođenju, profesor na univerzitetu u Gracu, specijalizovan za raseljena lica i migracije u ratnim uslovima, i bio je duboko, na nezgodan način, šarmantan, onako kako su muškarci šarmantni kada ne znaju da to jesu. Spustio je svoju pokvarenu aktovku na sto preko puta nje i rekao, bez uvoda, da ona sedi na njegovoj uobičajenoj stolici. Ona se pomerila. Ne zato što je on to tražio, već zato što je bila previše iznenađena da bi raspravljala. Radili su u istoj prostoriji nedelju dana pre nego što su razmenili išta više od učtivih, profesionalnih rečenica. Arhiv je zahtevao tišinu, i oboje su, na svoj način, bili zahvalni na tome. Ali papir stvara razgovor. Briljantne i zarobljene u istoj hladnoj prostoriji 8 sati dnevno. U novembru je ručala sa njim. Krajem novembra smejala se stvarima koje je govorio pre nego što ih je dovršio. U decembru je bila zaljubljena u njega, što je prepoznala sa istom mirnom, kliničkom sigurnošću koju je primenjivala na sve i što ju je potpuno uplašilo. Bila je verena za muškarca u Pragu. Ne na onaj nejasan, raspadajući način podrazumevanog dogovora. Bila je formalno, konkretno i nedavno verena za građevinskog inženjera koga je poznavala 4 godine, dobrog i stabilnog čoveka koji ju je zaprosio u septembru, 2 nedelje pre nego što je otišla u Beč i kome je rekla da je tada verovala da su dobrota i stabilnost ono što želi. Njen prsten je bio u džepu kaputa. Skinula ga je kada je stigla, govoreći sebi da je to da bi ga zaštitila, govoreći sebi da to ništa ne znači. To je bila centralna laž naredna 3 meseca. Nije rekla istoričaru za veritbu. Rekla je sebi da nema šta da kaže. Bili su kolege. Bili su prijatelji. Još uvek nije radila ništa pogrešno. To su bili argumenti koje je noću iznosila sama sebi u svojoj iznajmljenoj sobi, ležeći budna i slušajući tramvaje na Ringstrasse. Ali je znala, na onom iskrenom mestu ispod svih argumenata, da je tišina sama po sebi vrsta laži i da gradi nešto sa istoričarem što ne bi moglo da opstane ako bi istina kasnije izašla na videlo u obliku iznenađenja. On se zaljubio u nju sporije, što znači da to nije prepoznao dok ga već nije potpuno obuzelo. Najpre je primetio da radi bolje kada je ona u prostoriji. Zatim da radi gore kada nije. Potom da je počeo da dolazi ranije svakog jutra, ne zato što se arhiv ranije otvarao, već zato što je ona dolazila rano i tih 40 minuta pre dolaska drugih istraživača, kada su bili samo njih dvoje, bleda bečka zimska svetlost i termos sa kafom koji je ona donosila iz svog stana, postali su deo svakog dana prema kojem je merio sve ostalo. Jednog hladnog januarskog popodneva rekao joj je da misli da bi trebalo da večeraju zajedno. Ne kao kolege. Rekao je to gledajući u sto, pa je podigao pogled, a izraz mu je bio toliko oprezan i toliko pun nade da je ona osetila laž koju je nosila kao fizičku težinu koja joj pritiska grudnu kost. Rekla je da. Večerali su u malom restoranu blizu Našmarkta gde su stolovi imali crvene stolnjake, a vlasnik ga je znao po imenu. Razgovarali su 3 sata. Ispratio ju je kući kroz sneg i zaustavio se kod vrata njene zgrade i rekao joj, najformalnijim i najozbiljnijim tonom, da nije tip muškarca koji ovo radio lako. Nije znala šta da uradi sa tom informacijom. Htela je da zaplače. Umesto toga se nasmešila. Poljubila ga je.
A onda se popela u svoj stan, sela na ivicu kreveta i dalje u kaputu i shvatila da ne može da nastavi. Te noći je napisala 2 pisma. Prvo je bilo za inženjera u Pragu i bilo je to najiskrenije pismo koje je ikada napisala i bilo je razorno pisati ga. Rekla mu je da joj je žao. Rekla mu je da je dala obećanje koje ne može da ispuni i da je to znala duže nego što je sebi priznavala i da on zaslužuje više od žene koja mora sebe da ubeđuje da ga voli. Rekla mu je da je prsten u džepu njenog kaputa i da je tamo još od septembra. Nije mu rekla za istoričara. Drugo pismo nije poslala. Drugo pismo bilo je za istoričara i napisala ga je jer nije mogla naglas da kaže ono što je u njemu bilo. Rekla mu je za veritbu. Rekla mu je da ju je krila. Rekla mu je da je to skrivanje bilo vrsta kukavičluka koga se stidela i da on treba da zna celu istinu pre nego što bilo šta ode dalje i da će razumeti ako to saznanje promeni način na koji je vidi. Pročitala ga je 2 puta, zapečatila ga i stavila u fioku pored kreveta. Ujutru je otišla u arhiv. Planirala je da mu kaže. Planirala je da to jednostavno izgovori, jasno, bez pisma, koje je već ispunilo svoju svrhu pomažući joj da sredi misli. Ali kada je stigla, on nije bio za svojim uobičajenim stolom. Umesto toga, tu je bila njegova koleginica sa univerziteta, žena u vunenom kaputu, koja je rekla da je istoričar hitno pozvan da se vrati u Grac. Pitanje u vezi sa njegovim akademskim položajem. Otišao je tog jutra. Ostavio je poruku. U poruci je pisalo, žao mi je što odlazim bez najave. Nadam se da znaš šta su mi značili posljednji meseci. Pisaću. Nije pisao. Ona je čekala 6 nedelja. Govorila je sebi da je postao zauzet, da je akademski život zaista zahtevan, da postoji 100 uobičajenih objašnjenja za tišinu. Katalogizovala je prepisku. Posmatrala je reči drugih ljudi, napisane i nikada primljene, i razmišljala o pismu u svojoj fioci. U martu, sa još 2 nedelje do kraja njene stipendije, zamolila je jednu njegovu koleginicu sa univerziteta za adresu za prosleđivanje. Koleginica ju je pogledala sa izrazom koji ona nije odmah razumela. On se nije vratio u Grac zbog pitanja na fakultetu. Vratio se zato što mu je žena bila bolesna. Njegova žena. O kojoj nije govorio. O čijem postojanju arhivistkinja nije znala, jer je on skinuo prsten u septembru, 2 nedelje pre nego što je ona stigla i nije ga ponovo stavio. Sedela je u jednoj kafani 4 sata nakon što je to saznala i nije ništa naručila. Shvatila je, sa jasnoćom koja je delovala gotovo fizički, šta je ona bila njemu i šta je on bio njoj. 2 ljudi koji su ušli u isti arhiv noseći isti skriveni teret i koji su jedno u drugom pronašli ne rešenje, već ogledalo. To saznanje je nije naljutilo. Nateralo ju je da tuguje. Zbog pisama u arhivu koja nikada nisu stigla, zbog ljudi koji su skoro postali, zbog 3 meseca koja su sada morala biti ponovo razvrstana, ponovo katalogizovana, smeštena u drugi dosije. Vratila se u Prag u aprilu. Nije mu pisala. Nije imala šta da kaže što on već nije znao. Prošle su 4 godine. Prihvatila je mesto u Nacionalnom muzeju. Izgradila je život koji je bio tih i precizan, ispunjen dokumentima drugih ljudi, istorijom drugih. Nije bila nesrećna. Bila je oprezna. U proleće 1965 godine primila je pismo. Rukopis je bio labav i neuredan i prepoznala ga je pre nego što je okrenula kovertu. Njegova žena je umrla prethodne jeseni, posle duge bolesti. Vreme između toga, napisao je, proveo je pokušavajući da utvrdi da li ima pravo da je kontaktira. Zaključio je da nema to pravo, ali da će to ipak učiniti i da ona treba da se osjeća potpuno slobodnom da baci pismo. Rekao joj je da je znao, kada je napustio Beč, da ona nešto krije, jer je i on krio isto i da je to bila suštinska neiskrenost tih meseci i da mu je žao. Rekao joj je da je 4 godine svakodnevno mislio na arhiv. Rekao joj je da je tih 40 minuta ujutru, pre nego što su ostali istraživači stizali, bilo najsrećnijih 40 minuta njegovog odraslog života i da je svestan kako to zvuči, ali da je ipak istina. Rekao joj je da ništa ne traži.
Rekao joj je da samo želi da ona zna da nije nestao zato što ona nije značila ništa. Dolazio je u Prag u junu, na konferenciju. Ako bi želela da popiju kafu, bio bi u gradskoj biblioteci 14. u 10 ujutru. Ako ne dođe, razumeće i neće više pisati. Pročitala je pismo 2 puta. Stavila ga je u fioku pored pisma koje nikada nije poslala. Noći 13. izvadila je oba pisma. Ponovo je pročitala njegovo. Zatim je pročitala svoje, ono iz 1962, o veridbi, prstenu i kukavičluku kojeg se stidela. Savila ih je zajedno. U 10 sati ujutru 14. juna ušla je u čitaonicu gradske biblioteke u Pragu i videla ga kako stoji pored prozora u kaputu koji mu je bio malo prevelik, držeći aktovku koja je i dalje bila zatvorena kožnim remenom jer brava nikada nije bila popravljena. Stavila je oba pisma na sto ispred njega i sela. On ih je pročitao. Prvo je pročitao njeno, polako, i njegovo lice je prošlo kroz nekoliko izraza kojima ona nije imala imena. Zatim je pročitao svoje, brže, sa nečim što je ona doživela kao prepoznavanje. Kada je završio, spustio ih je i dugo je gledao. Zatim je, vrlo tiho, rekao da su bili idioti. Ona je rekla da se slaže. Rekao je da je 2 puta popravljao bravu na svoje aktovki i da se ona stalno lomila, i da je počeo da osjeća da je to osobina aktovke koju jednostavno mora da prihvati. Ona je rekla da može da pogleda, ako želi. Njen otac je bio časovničar. Bila je prilično dobra sa malim mehanizmima. On je gurnuo aktovku preko stola. Ona je popravila bravu za 4 minuta uz pomoć šnale i nokta palca, radeći sa istom tihom, promišljenom preciznošću koju je unosila u sve, dok je on posmatrao sa izrazom koji uopšte nije bio složen. Zajedno su napustili biblioteku. Šetali su pored reke. U jednom trenutku njegova ruka je pronašla njenu, i nijedno od njih to nije pomenulo, jer više nije bilo ničega za skrivanje, i jer neke stvari, kada stignu pravom obliku, ne zahtevaju objašnjenje. Nisu bili mladi. Oboje su napravili ozbiljne greške. Oboje su lagali iz straha i čuvali tišine koje su ih koštale godina. Ali pisma su konačno stigla, i oboje su znali da je to ona vrsta sigurnosti koju ne treba dalje proveravati. On je ostao u Pragu 3 nedelje. Preselio se tamo sledećeg proleća, na poziciju na Karlovom univerzitetu, i venčali su se na maloj ceremoniji u jesen, u sudnici iste opštinske zgrade u kojoj je ona radila. Arhivistkinja je nosila haljinu boje zimskog svetla. Istoričar je konačno zamenio kaiš na svoje aktovke. Ona je čuvala oba pisma u drvenoj kutiji na svom stolu do kraja života, ono koje je napisala i nikada nije poslala, i ono koje je primila i na koje je odgovorila jednostavno prolaskom kroz jedna vrata. Katalogizovala ih je, kao što je katalogizovala sve, sa etiketom u svom preciznom rukopisu. Na etiketi je pisalo, prepiska, dostavljena sa zakašnjenjem. Arhivirano pod, dokaz. Udtudede gomoenon veidozim eun. Urveinu lut stojepo. Jegnuc e ločvekloet bilol ezopt resvdic. Udtovenuć orb iakod uvloko. Bajtuč to modš ndgovo elnš. Ogbalut vom jogt euđinu džacove emco. Ogadelut stajet ero edeič ovm iakod ocvu uotle. Olkvendovc gen oc eloiđvovc je još emco omndič. Neo klotgut i dobu uclov tobo oge ieknilo involuč da. Olatuljuc nutolt okenđe elotstluč and inikovc leod. Geremd redevo ovc romnu obit. Emtvdi už egocuse emt.